Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas Milan Strongman. U ovom veoma zanimljivom podcastu pričali smo mnogo toga o Milanovom putu, o tome kako se zaposlio u državnoj firmi, kako je počeo da radi kao telohranitelj, ali i kroz svaku njegovu životnu priču možete da izvučete nekoliko važnih poruka. Također, pre nego što krenemo, želim da vas podsjetim da proverite u opisu naše sponzore. U pitanju su Kregatin, ukoliko želite brži oporavak nakon treninga, bolje treniranje, više energije za mozak i za mišiće, bolje pamćenje, više fokusa. Definitivno želite da saznate više o Kregatinu. U opisu se nalazi link, a uz kod Kosogor dobijete 10% popusta na svaku kupovinu. Dakle, ovaj kod možete da iskoristite neograničen broj puta. I naši drugi sponzori, pasta Marco Polo, lično moja omiljena testenina koja je pravljena ručno, bez dodatnih aditiva i veštačkih dodataka. Svake nedelje neki novi ukusi, neki novi oblici. Osjetite italijanski restoran u vašem domu. Uz kod Kosogor dobijete 10% popusta i to možete iskoristiti neograničeni broj puta. A sada uživajte u podcastu koji sledi. Ljudi iz teretane, ljudi iz fitnessa, ljudi iz sporta su počeli da se bave nekim životnim pitanjima, da pomažu, da daju neke životne lekcije, životne hakove i tako dalje. I to je ono što je, recimo, za filozofe u istoriji. Mi mislimo, kad kažeš filozofiranje, da to neko sedi i ono gleda u nebo i smišlja neke ideje, a svi su oni bili fizički aktivni, svi su oni bili, dovodili sebe u te neke neprijatnosti, diskomfort i tako dalje. Eto, pojaviste se ti, Milović, Vuk, ne znam da znaš Vuka Vukašinovića, počeli ste u teretani, sad vas prati stotine hiljada ljudi. Teretana je ono što ti vidiš. Nisam počeo teretane, završio sam dva fakulteta. Mislim, ono, informativno da kažem, išao sam u najjaču gimnaziju i Bora Stanković, takmičan se matematike i fizike, od uvijek puno čitam. Nisam ja sad ono kao, ne, biceps, danas mi je biceps veliki i ja ću sada da vam kažem šta ja mislim u životu. Nije baš tako bilo. Ajde, ispričaj mi tvoju priču. Milović, baš smo te spominjali pre neko večer, zvali smo te, nisi se javio, onda si ti zvao, mi smo tad snimali podcast. On mi je rekao da imaš neverovatno zanimljivu životnu priču. Odakle misliš da bi bio pravi početak? Ajde, postavljaš pitanje da ne vodim emisiju. Ne, nije ovo emisija, ovo je razgovor. Šta je, evo, ajde krenemo od najbolje gimnazije. Ko je Milan Strongman u srednjoj školi? Pratite dosta klinaca, možda to može biti zanimljivo. Ajde da usmerimo, a da li tebe prate klinci? Ima ih, mislim da više prate ljudi, zato što su teme dosta vezano za zdravlje. Ali iznenadim se kad mi neko kaže idem u srednju školu i bilo mi je super tema spavanje, znaš, jer u srednjoj školi ja ne sjećam se da sam spavao. Znaš, sad neko gleda podcast o spavanju. To mi je, recimo, bilo interesantno. Ja sam iz nekog razloga bio naučen na matematiku. Volao sam da rešavam te zadatke i kao što, recimo, neko ono, bolje da rešavao krštene reči, ja sam rešavao zbirke. To mi je, pišao sam i na ta takmičenja, nisam imao nekakav jasan motiv, znaš, nije mi interesuo da me pohvali ova nastavnica matematike, bila jedna odvratna žena, mislim, onako vrlo neprijatna, znaš, nisam bio eksterno motivisan, evo, zasvrbe me nos kad sam uklina se Zulufe, ono, pa kad te poče za Zulu, zasvrbite i nos. Anđelka, tako se zvala i moja nastavnica. Da. Mislim, generalno, baš je onako bila loš čovjek i nije davala šansu. Mislim, meni je bilo lako, baš lako, jer sam volio tu matematiku i bavio sam se njome. Mi sve vreme, Miškin će se kretati kroz studiju. Pošto kamermeni se nešto šetaju ovamo. Sve, okej, mi smo ovde sada, da znaš. Sve vreme, vidjet ćeš, nas dvoje ćemo i da pričamo i da sve, onaj sastavni deo. I Helen, hajde da ne tupim to oko matematike, ja sam to volao da radim. Ono što je, znaš kad kažu, ne možeš ti mene toliko da mučiš koliko ja mogu sebe, ja sam to volao. Sa Keom sam bio na Jahorini,
na skijenju za 7 dana se rešio neku venovu zbirku. Toliko sam bio bez drugih ideja. Znači, recimo, bio sam 6. i 7. razred i dođemo sa skijenja, ono, pojedemo pasulj, čekamo, jedemo pljeskavice i krom papire i ja sednem, ono, ris papire, rešam i rešim celu zbirku. To mi ispunjavalo. I to je jedan aspekt mog života koji ja ne, možda nedovoljno eksponiram, a cela ta moja, da kažem, misija ovim možda i neumerenim pojavljivanjem na društvenim mrežama, koje nisu društvene mreže, nego su video mreže, jer to više nisu, ono, tetka slika šnenokle kako ispale, pa mi kažemo, jao draga, super je što nisi zvala, šalim se, ja nisam ni mogla da dođem. Lestica je podignuta, niko ne čita više statuse, nije dovoljno da slikaš samo ova jaja za Vaskrs, moraš malo da to obogatiš i lestica je podignuta, ljudi očekuju da vide video. I većina ljudi najveći deo vremena na telefonu provodi gledajući kratku formu, short content. I ja sam se tu razlio po društvenim mrežama i nekoliko imam ideja. Jedna mi je ideja da pomognem mladim ljudima da mapiraju šta je život. Jer ti kad gledaš život kroz školu, kroz drugove, kroz profesore, kroz roditelje koji se muče da ti kupe te patike, pa onda se prvi klinci uguraju u kriminal, pa znaš, ne postoji neko sa kim oni ostvare relaciju, vezuju se sa Bikovićem, ali ne iz uloga da je ljubavnik, nego da je zajebani krimus. Mislim, možda ja, kad ne mogu sve da kažem svojim sinovima, ja to snimim i puno čitam, naravno da mogu da im kažem, nego osjećam odgovornost, jer sam već privukao pažnju, da tu pažnju ne zloupotrebim, da ne izigravam idiota po realitima, da nisam uvredljiv, da se ne bavim politikom. I onda gledam da pomogne tim mladim ljudima da mapiraju život i da što ranije ukapiraju da postoje dve vrste ponašanja. Jedno koje vodi ka tome da budu jeftina radna snaga, odnosno isto idu na posao kao i što imaju pare, samo nemaju pare i tretiraju ih loše jer su zamenjivi. Drugi je da steknu veštine, znanja, razumevanje da mogu da zarade više i da imaju život koji je kvalitetniji, da mogu da isteraju ceo mesec sa platom. I sad je fun and games, ali u jednom trenutku kad dođu 23, 24, kad počinju da rade, ovaj se zaposlio u Daxteru, ovaj završi ekonomiju, čeka vezu da ga primi potpredsednik stranke, da se zaposli da radi za 60.000 dinara. Ne znam. Ovom su obećali. Ćali išao da lepi plakate. Ovaj počeo da vozi taksi. Znaš, i to su sve zanimanja koje su ok, časna, ali to može i bolje. Znaš, ako tvoja kvalifikacija je takva da si isti kao svi drugi, ti se ne razlikuješ, ne daješ novi kvalitet. I ja na više različitih načina pokušavam da ih usmerim da jeste, slaži se, škola je dosadna, ali da ne mešaju školu sa obrazovanjem. Kada si obrazovan, tvoj život može da bude mekši. Možeš da imaš duže odmore, možeš da ideš na bolja letovanja, možeš lakše da priuštiš svoje deci zezanje, možeš sebi da priuštiš zezanje, možeš da iznajmiš ljude koje će ti pomoći ti bude bolje, da živiš u boljem stanu. A to svi mi želimo. Niko ne želi da živi u iznajmljenom stanu, recimo, plaća sa režijom 350-400 evra, a da je kućni budžet 700 evra, a da ima malu bebu, znaš, a da auto mora zamenimo gume. Pa kao, isterat ćeš dve godine. Znaš, pa onda niko ne želi da kupuje, da vozi dete u kolima, da kupuje gume ove polovne za 20 evra. Mislim, mentalno sam bio u toj situaciji, pa sad si kod mene sa velikim zakašnjenjem desila promjena i onda targetiram ljude koji su naučeni na zabavu, na
gledanje televizije, znači kladionicu, na Partizan Zvezda, na Vučić i mi ostali, ili mi ostali i vi ostali, sve jedno. Znaš, i nekako želim da stavim da postane jasno da im je život ono koliko ulože energije na ključnim segmentima. Mislim, ako se ti najmanje baviš svojim mindsetingom i veštinama, a očekaš ti bude dobro, pa neće. Ti si onda, kao kad bace plastičnu flašu vodu, ona si ide kako ide, nemaš nikakvu kontrolu. Što misliš da ljudi lako rezonuju sa tvojim sadržajem? Znaš, jer ja vrtim recimo na Instagramu, to je jedan razlog što sam teo te upoznao, što sam već te slušao satima i satima po tih 30 sekundi se nakupilo. Znaš, slušam te od početka do kraja. To ja ženi kažem, 30 sekundi tu, 30 tamo je. Nemoj da pričaš po komšiluku loše stvari mene. Nakupi se. Nakupi se. 3-4 minuta ima godišnje. Što ljudi lako rezonuju s tobom? Šta misliš da se krije u toj poruci? Da li je razlog ta dva fakulteta? Da li je razlog... mislim, sklop faktora je, ali zanima me šta ti misliš. Pa, koliko god ja to se bavim tim, mislim, kako ti kažem, knjigama, knjige su u stvari konsultacije. Jer ljudi gledaju kao, terali u školi da čitamo te stranice. Pa, ja drugačije doživljavam knjigu. Ja ne čitam zbog učiteljice više. Ja ne treba da prepričavam, da znam šta je, kako je boja košulje imala Ana Karenjina. Nisam u toj vrsti čitanja više. Kada čitaš knjigu, ti si u situaciji da pričaš sa jednom od najmudrijih ljudi na svetu na temu da je on najpozvaniji da se obrati ljudima u momentu kad je najskoncentrisaniji. Znači, kad sediš recimo u društvu sa nekim pametnim čovekom, duže vremena tebi se promeni svest. Kad sediš sa biznismenom, tebi se promeni svest. Kad kažu, pa jeste, da smo imali drugačije okruženje, da nisu svi bili Grimi, Jimmy, klinci, kao i naša bi sudbina bila drugačija. Ok? Ako ih nema u okruženju, pa evo ih u policama. 800 dinara košta knjiga, 710, 1300. I sve to što čitam, dosta sam prošao, 53 godine imam. Nije baš da sam u celofanu, znaš kao, evo, ovo je mala kilometraža, svašta se radi u životu, svašta i koliko hoćeš, i bio sam neumeren u svemu što se radiš sam do kraja. Tako da, onako, imam neka, što bi ti rekao, to zbog teretane? Da, zbog teretane. Zbog teretane, tamo sam savladao. Pogleda sam. Ne, nemoj da me shvatiš pogrešno. Ne, shvatam te pogrešno, samo te zajebavam. A, okej. Okay. Ne, zato što je stvarno je, recimo sa Milovićem mi je bio prvi peti podcast koji smo snimili, mi smo se dogovorili da dođe da pričamo o treningu, kako da se spremiš za treniranje u teretani. Mi nismo... Ja to ne mogu pričati. Ne, mi nismo spomenuli teretanu. Hoću ti kažem, jako su zanimljivi razgovori bili i on mi je prvi taj koji mi je rekao, ja volim da ljudi misle da sam ja neki nabildovan i koji nema šta da kaže, onda se više iznenade kad me čuje. To je bilo pre 4 godine. Pazi sad, da se od Milovića očekuje mnogo više i on to i daje. Nego hoću ti kažem prosto, ja kad sam te prvi put video na prvu loptu, ja sam znao da se baviš strongman. Nemoguće. Pa, mislim, to... Vidao si ime, konstituciju, kako si spojio ta dva. Tako. Vrlo teško, pa. Ali ne... B, E, N, Z, I, ne, znaš one crtane? Kad, ne znam, ovaj se malo zapali, to smo mi gledali kad smo bili decama, ne znam koje više. Kao B, debeli mačo, kao B, E, N, Z, I, N. Kako čudno pišu reč voda i da ovaj što se dimi da ga spasi njom. Da. Zamislio sam scenu, vidim scenu. Kaži mi, mislim, razumeš odakle sam došao prosto sa idejom, ali onda si počeo da... Kad si počeo da objavljuješ ovo na Instagramu? O, 3 puta dnevno, koliko već? Malo pre 30 sekundi sa 3 puta dnevno. Ukapirao sam da se sistem pomera, da nije dovoljno da imam dugačke vide na YouTube-u, kao ti što imaš sada, jer je to kao kad nešto srčeš pa na 15. strani na Google-u. I ja napravim video i video ostane negde. Sad, nekad kad me neko otkri, kao, jao, što ne napišeš knjigu? Imam 3 knjige napisane. Ili kao, jao, pa treba snimiš video o tome. Imam 2 videa o tome. Ja da sam ukapirao da
to prođe kao hype i kapirao sam da je kratka forma bolja jer ljudi nemaju pažnju. Da objasnim. Ja sam iz sveta gde se knjiga jako vredno i poštuje. Međutim, da su knjiga i video nastali istog dana, pa sad to što ima da ti kaže autor, možda ti napiše ili da ti priča, ja mislim da knjiga ne bi preživjela. Jer naš um je oblikovan da audiovizualno funkcionišemo. E sad, mi smo razvili specijalne veštine čitajući da sklapamo ono, imaginacija, zamišljamo kako je Ana Karenjina bila obučena, pa neke reči nam naglase neku situaciju, budemo hipersenzitivni na nešto. Čitanjem razvijamo i maštu i kreativnost, da mi to sazidamo kulise. Međutim, kod prenošenja informacija, vidi informacija bolja. Misli da ti neku stručnu knjigu prepričava autor, odnosno priča od reči do reči sa objašnjenjima. Znaš, onako poprilično je efikasnije. A kratka forma je vrh fanela. Kratka forma služi da te zainteresuje za to što je duža forma. Pa sam se ja setio i počeo sam da repurposujem isključivo ono što sam snimao nekada, pošto imam milijardu videa i milijardu gostovanja. I onda se to jako lepo primilo. Jer su, mislim da sam možda video ono Balkan Info, nešto me repurposao, pa rekao čekaj ja to da probam. I onda sam među prvima ukapirao da, ili među prvima, da ja kapiram u mojej slici sveta. I ukapirao sam da se TikTok algoritam razlikuje od svih drugih algoritama, jer mi sami definišemo šta će da nam izlazi na Facebooku, na Instagramu, na YouTubeu, na osnovu toga kog pratimo. Dok TikTok se ne bavi time, on gleda šta klikćeš, gde dahćeš, gde ostavljaš komentare, pusti ti po drugi put isti video ako ga odgledaš, ukapira i on mnogo se manje bavi tvojom idejom ko si ti, on te i sondira i za čas sklopi sliku šta ti voliš i stalno usavršava i izbacuje ti to. I onda sam ja počeo da guram to masovno na TikTok. Angažao sam neke ljude da mi pomažu. I onda se to lako i lepo pribilo i ja to primećujem, recimo to se desilo zadnjih par meseci. Znaš, ono, dođem u Beogradu, stavim kola u perionici, odim da pijem kafu, kao, bit će gotovo za sad, bude za dva. Pa onda, to ste vi kad dođem sledeći put, pa ja ugledao sam vaš video, a onda kao ja ugužuje, znaš, pa on kaže, dođite za 3 sata meni, za 45 minuta komšija. Mislim, bukvalno tako. I gledam po tržnim centrima se slikaju sa mnom. Ne pričam da se pohvalim, nego to mi je metrika, jer nemam ja one people metre, pa da znam, dok sam želao ovo da radim. Da, ima nešto moćno. Ima nešto u tome. Kao astronauti smo se slušali. Ne mogu se opustiti, da pričam kao. Možete mogu advokata samo. Da. Tako sam teo, dobro. Tako sam vam ja rekao. Dobro. Čekaj, ti u tvom studiju, ili imaš, aj, vratit ću te na ovo što si pričao, ti u tvom studiju u podcastu imaš isto ovakvu varijantu, tako? Ovo je moj studio za sve, dobro, što snimam, a rentiram neki studio u Beogradu. A, tu si. Dođem, snimim, odeš, izljubim se, oni zakače na YouTube, zakače na drugim onim platformama za podcaste, neki batica napravi ove, kako se zovu, thumbnails, i neko to napunio. Ti si bukvalno faca, showman, bukvalno. Treba da promeniš sa strongman na showman, strongman, showman. Nema potrebe. Nova faza. I ovo mi odgovara. Hoću da te vratim na ovo što si... Vrati me. Na ovo što si mi sad pričao, vrati mikrofon, tako. Vi ste kupili ovo? U Americi sve sam ovo donio, da. Čemu to razočarenje?
Pa ne, mislio sam da ima ovde. Možda mi ostaviš ovo, možda će mi zatrebati. Mikrofone ili zavesu, ne znam šta si gledao sada. Ovo je sat digitalno. Izdali su u zemlji čuda. Bukvalo, to je estetika. Estetika. Estetka. Šta si pričao ovo što ti, jel znaš? Hoću... Pa ono što ste ti i Milović bliski. ovo je potpuno drugačiji razgovor od svega što smo ikali. Emilija se vreme ovako smeje se. A možda ženi nije dobro povraća. Nemoj da ćeš o moj ženi. Emilija, moram tebe da ubacimo jedan mikrofon tu da nam se uključiš. Samo što si pričao, da, o short formi si pričao. Samo da nam ne gasi ono, znaš, dosta si pričao, ajde. Vreme za ručak, ajde. Direktor, bukvalno, da ja ti mislim da si gladan. I onda sam analizirao kako mogu da, mislim, ja sam u biznisu privlačene pažnje. Jer svima sam se ono pojavljivo po različitim YouTube videima, postovima ovamo namo i stalno sam pričao o treningu, kako masti, ugljeni hidrati, čučanj, mučanj. I evo te pričam godinama to, znaš, nemam baš svežinu da pričam kao da mi je prvi put. A ima i snimljeno sad. Ono kad me neko pita, ja mu više ne kucam poruku, nego ajde da te zamolim, pogledaj video, ima i ispod piše, pa čite. Ove, i kada je promenjeno to da pažnja sa pisane na video sa dugački na kratku, ja sam ukapirao da je meni način da privučem pažnju za svoj biznis kratka forma. Ja sad bukvalno sam jedini od ovih koji žive od fitnesa, jer ja sam online personalni trener, znači ti mi se javiš, ja ti sastavim plan iskrene treninga, uzmem ti kintu i ti posle brao doktor, brao care, ne znam, ovo mi sad stiglo, mislim, meni lično neverovatno, ali sam objavio kako ljudi smršaju, a ja nisam. Ej, sam mesec dana. Ploči, mesec dana? Mesec dana. Moj klijent. Vidio sam tu sliku, nisam pročitao ispodno. Mesec dana. Evo, ja sam smršio 11 kila sada, jer sam rešio da promenim svašta. Doći ćemo i do toga u emisiji. I kad gledam, rekao, majke mu ga. Znaš, prvo, ja da je tako lako se smršao, bi smršao odmah. Znaš, morim se, smršam, vrati mi se, smršam, vrati mi se. I onda sam mislio da sam ja stvari jedan od nas. Ja nas razumem, nisam kao ovi pederi sa pločicama. Njima je lako. Vidi mene, ja sam isto, mi smo isto. No, kad ti meso, četvrtak i petak, petak i subota. Mislim, radim se s čim imam, ne mogu. Znaš, malo slikam pločice. Ove, i tako da sam, ja sad pričam o svemu. Pošto ono kao kad sednemo, pa, znaš, kad sedeš sa ljudima koji imaju dovoljne koeficijente da možda pričaju, sedeš nekim, znaš ono, a, si vidio go, si vidio koša, si čuo šta je rekao ovaj. Da, da, druže, da, nisam, šta ti je? Nisam ja za takvu priču više. Ali gde, ajde, rekao si, mnogo stvari si radio. Znam da si živeo u Americi, to mi je, to sam negde video, da si radio neko, to si sve ti pričao, da si radio obezbeđenje ili tako nešto. To pre fakulteta, tokom fakulteta, nakon... Ne, ne. Sviđa mi se što, ne znaš, pa ću ja da mapiram lakše, jer ljudi iz percepcije pitaju, a pošto pitaju, imaju sve access point, kad me pitaju, a kaži mi za ovo, a kaži mi za ono, meni, opet ne mogu pričati istu priču, znaš, ti sad upadaš. Ja sam završio fakultet i, kako ti kažem, kod mene je socijalizam odradio na kecu sve kako treba. Jer ja sam profesorsko dete, ja sam to mislim sad, ja kad završim fakultet, oni mi donesu posao. Evo ti posao. Znaš, uopšte nisam znao kako funkcioniše proces zapošljavanja. Kako izgleda, znaš, nisam imao, kao i Jehovini svedoci. Znaš, on, kad zvoni, ti mu ne otvoriš i kad ga pustim... On ne zna šta će. Ja jebote, ja ne znam šta dalje. E, ja sam bio Jehovin svedok što se tiče ovoga fakulteta. Ja sam, razmišljao sam kad završim fakultetu, sve... Super, milina. I sad ja završim fakultet. I ovo mi kaže, evo ti diploma, idi se prijavi na biro rada. Molim? Idi se prijavi na biro rada. Ja da budem nezapošljen. Kaže, to je procedura. Ja odem tamo, sad mogu sjetim. I svadi radnu knjižicu.
šta ne, nisam znao da postoji. Ima jedna ovalna zgrada, odnosno u opštini, u Niškoj opštini, jedan ovalni deo gde ti dođeš, pa oni nešto, pa dođi u četvrtak, u subotu, pa ja sa gnušanjem, znaš, ja uopšte nisam, taj deo, nisu me pripremili, nisam se subscribe-ovo, ja se subscribe-ovo da budem ono, najbolje što mogu na studijama i da se dobro zajebavam. I recimo, izvadim radnu knjižicu i kaže, idi se, prijavi na BRD. Ja da se prijavim. A knjižica, radna, ne znam da znaš koja je boja, kako izgleda, mislim. Ne, samo što ne piše socijalizam, nešto bilo svetlije od ovog sivo, znaš, ono, u plastici nekog. I ja sa tom knjižicom odim. I on je ovde, onda kaže, aha, dobro. Onda mi izvade ovako ukuričene Narodne novine Niške. Čekaj, sad ću ga nađem ja. Ja sad gledam kao u Kafkinom, ono, znaš, svi mi premeštaju tačku, tačku. I ništa mi nije lagodno. I nigde nemam vezu. Znaš, navijeku sam ceo život, kako ti kažem, ne te ja mi vezal se, prepoznajemo na poslu ili to za pasuše nam završavao neko, znaš kad treba se produži pasuš. A sad ovo dođem i postaješ ono, broj. Broj, bukvalno. I ja ništa ne imam. Evo ovde, hoćeš ovo, hoćeš da radiš u okružnom sudu? Ne znam. Da, znaš, uopšte, ja nisam došao do dela, prvo ne znam da li hoću. Jer termin tinejdžer je izmišljen 44. godine, do tad si bio ili dete ili čovek. Mi sad imamo tipovi koji jebu, dižu na bench 100 kila, zakucavaju i možda pucuju, ali ne možda radi još. Još si nije naš, mamino. Evo mama će pičkati materina. Znaš, napuniš 17 godina, majstore, li došli da tamo idem? Dobro, možda beđeš ulicu sam, mogu. Siga, jesam. Čestitam. Sad ogromna količina obaveza ti natovarena, vole jedan. Ako nas rastu deca koje nemaju, ja sam bio taj. Znači, ja na fakulteti finansiraju ti kad se zaposliš, jer moji roditelji nisu znali za polje, za bolje. Jer sistem je radio, ti završiš fakultet, oni ti nađu posao, oni te plaćaju i onda kao video igrici skupljate poene i ti i ona i onda vam udruže se dve firme i kupaju vam stan. Evo. To tako bilo. To se raspalo kad si me završio. Ali ja sam mislio da se skroz raspalo. Nije. Evo ti tu da konkurišeš. Ja, kako se konkuriše? Pa, uzmeš ovaj oglas, javljam se po oglasu, priložiš diplomu. Pa, dobro. Ja priložim, to sve radim, pošaljem poštu i stigne mi da sam primljen za nedelju dana. Znači, diplomiram, radna knjižica, ovo, i zapošljen. Tap, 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 tap. Znači, sistem odradio. E sad, u to vreme, u sudu, su plate bile, ne znam, medijan plate 500-600, sudi je bile 700-800. Ja sam bio na 250-300, jer me ne prepoznaje njihova hijerarhija. Oni imaju pravnik, pripremnik, pravnik, ovaj pravnik što ide po burek, pravnik što nosi fascikle, pa ovaj pa pomoćnik od sudije, pomoćnik mitraljesa Nišanđija, pa sudija, sudija mason, čalac sudija mason i ovaj glavni, što je predsjednik suda. I oni imaju koeficijente, ovaj sa ovoliko, ovaj sa ovoliko, pa množe. A mene, nemam osnovicu i nemam koeficijent. I onda sam bio u rangu, ne zajebavam se. Čale od sudija. Da. Onda sam bio u rangu sa ovim, kako se zove, sa električarom. I dođem, ja ti se kunem, dođem na posao, prvi dan, ulazim u kancelariju, neka Anđelka i Koviljka. Oćete Anđelka, brate. Ne, mature, debele žene. Ne može se diše, dim. To me se svuda pušio. I budemo primljeni ja jedan Đikić, jedno stoče da im je rešo i dve neke fotelje koje su nekad imale funkciju, ali su malo razglavljene. Ajde dok se ne snađete, vas dvica tu. I ceo dan, jer oni, ideja je bila da se napravi informacioni sistem, pa mi da počnemo da se bavimo njime. Pa sad, kao u onoj, kako se zove, na partizanska eskadrila,
nemaš pilote, nemaš aerodrom, nemaš avione. Šta prvo da nabaviš? Ajde, da nađemo pilote. Nas. Ja nemam kancelariju, mi nemamo kompjuterebe. I onda ubijamo se od osade. Prvi dan sam došao tu, drugi dan u devet. Pa ne znam, nešto sam usetim od elektrotehničkih uređaja. Šporet, nešto sam uvatim u čavi. Pa onda pita ovaj, dođe da pita, pošto to direktiva iz Beograda, kao kako ja? Kako je? I onda nešto ispremešta ove žene, one me hejtuju, mrštine. Pa znaš, op, uglavnom, bulja, mnogo loš. Ja bukvalo kao na nekom stand-upu sada, ti suze su mi krenule. A ja u to vreme, već sam ono, raskrupnio sam se i mislim, nisam ni bio nešto mnogo sitno, sam počeo da dižem tegove i budem tu kada ono, nakon smene vlasti, kad sa Miloševića prešlo na DOS i u tom glavnom niškom kafiću jedan poznati niški kriminalac glavom udario gradonačelnika iz nekog razloga i ja ih razdvojim. I pita me vlasnik tog kafića, bi teo ti da radiš obezbeđenje? Teo bi. 30 marki za veče. Hoću. A ovamo mi 300. I ovamo uzim iz Ljedarko, znači 3 puta veće. I ja sad počnem da radim na oba radna mesta. Koliko si imao godine tada? A jebote, ne znam. 24, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 30. Ne znam. Prošle godine? Pa ne, mogu rekonstruišemo, nije... Okej. A posle 2000-te, znači 31, 30. Znači, bio sam tineđer do 30. I sam već počeo da radim u ovome, u liniji biznisa obezbeđenja. Znaš, to sam lepo radio. Nisam se zamerao mnogo. Kad neko napravi sranje, izbacim ga, da mu zabran, ne možda dolaziš mesec dana. To je, mislim, za 5-6 godina potukao sam se nekoliko puta. Nego da ne ulazim u... Nekad mi je bilo interesantno da pričam, sad mi degute. Uglavnom, ja od Ande Kinte odavde i sad to je okej, ali moji kad čuli da radim kao obezbeđenje, došli Ćali i Keva kod mene, ovamo na poslu sud, rekao, gotovo, umrela sestra. Nema šta drugo. Mi smo zabrinuti, mi smo razočarani, mi ovo. Pa to oni ocenjuju da ideš tamo. Ne, be, lepo, popijem si besplatno pivo, gledam ženske. Milina, kao dispečer sam za ženski za pivo. Staćeš besplatno pivo i imaš onu pol poziciju. Broj telefona, pošto sa fiksnog se zvalo. I ovaj kao, evo, mi ćemo ti dajemo, samo nemoj da ideš. Vidio Darka. Da, šalaj smo se. E sad, možda sam izmešao timeline-ove, ali nije ni bitno. Mislim, priča je, suština je bitna. Kad pričaš u prošlosti, pa kad nešto ne kažeš, što je u skladu kako se neko seća? Pa taj neko, pošto im idiota na društvenim mrežama, oni kažu, lažeš. I prvo bezobrazno nekom da kažeš da lažeš, možda kažeš, ja se sećam ovako, ali društvene mreže daju slobodu debilima da se unose drugim ljudima nekažnjeno, jer u školskom dvorištu ne možeš se unosiš nikom u facu. Dobiješ preko mace. U ranije vreme, u današnje vreme ga blokiraš na društvenim mrežama. Nadam se da je zašafljena voda koju sam oborio. Da. Priđi bliže mikrofon. I sipaj mi malo kad si već u kancelariji. Sipaj mi malo. Kad si već u kancelariji. Šta se tebi mota po glavi? To mene zanima. I, pa, nije ni bitno. I šta sam pričao, to je sad bitnije. Da ne možeš nikom da se unosiš u facu. Pa da, i kad se sećaš stvari, ti se sećaš nekako toga, pa se onda sećaš situacije koja to objašnjava, znaš, jer naknadno postoji, sedao si s nekim, pričao si, pa ovo, i onda kad se saberu različite stvari i tvoj zabrav, ti u stvari imaš narativ. Ti nemaš sećanje. Ne ti, bilo ko.
čega god da se sećamo, mi imamo interpretaciju, tako znam, narativ. I sad ja nešto kad pričam, nije! Jebem li ga, ovako pamtim se. To ovako je kod mene bilo, znači... Pa ne, to se menja vremenom. Mm. Mislim, imaš onu knjigu, ne, ti nemaš, ja imam, Sećanje Mađioničara. Ne. Tako se zove knjiga. Oj, Lac, izvinjavam se. Mm-hmm. Ove, eto, to je... Znači, dok smo došli, radio sam i u diskoteci, i u kafiću. Da, to. I tu upoznam, znao sam ga od ranije, jednog od najbogatijih nišlija biznismena, i on mi ponudi da radim za njega. Ovo sam se tim na timeline-u, bio sam telohranitelj tom čovjeku. Isto. Jer sam u diskoteci, u kafiću počeli da smanjuju. Ja uzmem off u firmi gde sam radio u sudu, za to vreme ispucam magistarske, još nisu stigli računari, ne znam da su ikada stigli, i ovaj, nakon toga čovjek je poginuo, i ja nakon toga otvaram neke kafiće, imao sam tu neku sreću da sam otvorio kafić na ćošku koji je bio mnogo in, prvi put zaradim velike pare, cash, dva skupa auta vamo namo. E sad, to je ključan moment, nakon što sam ja držao kafić i zaradio mnogo para, tu se lako, znaš, pare udarale od svuda, i ja steknem dojam da sam ja pametan. Da sam ja bajča za biznis. Znaš, kao i debili danas što, ja bi krenuo neki biznis, šta, pa trgovao bi kriptovalutom. Pa da, oni čekaju da debilo 19 godina koji ne zna da pređe ulicu, on baš stavi i sad on prati na ono. Znaš, to niko ne radi, i, ili ovi što imaju dojave. Znaš. Kradionka? Da. Ovi klinci što učlane se ili plate za dojavu. To je ludilo. Kakvi debili. Mislim, matematika je, uzmeš od 10 ljudi pare, petorici vratiš. Jebi ga, nije prošlo. Ne, mislim... Dobro, to ti je i kultura kod nas. Pazi, kladionice na svakom ćošku. To očigledno da ima ljudi kojima... Znaš, ne bi to moglo se otvara toliko. Ljudi ne veruju da mogu sami u moć rada. Mm-hmm. I dugo ti treba vreme. I sistem ne pomaže da povereš. Jel, ja kao osoba koja je u Tripola da mnogo sve zna, da o black beltu u svemu. Ovaj, kad istekao zakup za kafić, ovaj nije teo da produži, hoće bit, neće bit, pa duplo, pa nije, pa ja. Uglavnom, otvorim još 2-3 lokala i svuda ispucam. Znači, o, od, imam, ne znam, 80-90 ljuda u šteku, do nemam pare za internet. U igronici. Bukvalno. Jer kad ti ne ukapiraš ne samo gde si, nego ni na gde se krećeš, nego misliš to je samo privremeno to. Tako da sam ja taj svoj sada očigledan, a tada nevidljivi kompleks biznismena koji sve zna, onako, jako dugo iskašljavao. I iz tog velikog minusa, downa, rodilo me se tada drugo dete, nemamo kintu, će nas izbaci stana, kirija, struja. Baš, ono, čali, keva, pomažu, kumovi, ali ne može da ti biznis model da bude izdržavan u lice. I Atak Mičins u World Strongest Man, putujem tamo, pa donesem 700-800 evra, pa je krckamo. Onda prođe mesec dana, pa me pozovu negde, pa se ne plasiram dobro, vratim se sa 300 evra. Najviše sam donao 800 evra. Ne plaću oni baš mnogo tada. I posle nekog takmičenja u Edmontonu u Kanadi, pošto mi karta bila preko Majamija, ja u povratku se pozdravim s avionom i iskrcam se u Majami. Bio sam kod kuma Baneta neko vreme, onda se prebacim, on je van Majami, on je Fort Lauderdale. Hele, nakon što sam platio prvi mesec stan sa nekom random devojkom sa cimerkom, ona je bila hostesa u jednom kafiću.
Nakon što sam to radio, ostao sam $41. Pam, ne poznajem nikog, ne pričam engleski i od te tačke sam krenuo dalje. To je recimo neka, je Bermega 2005-2006. I tamo si isto radio obezbeđenje, to je ono što sam video. Da, pa ništa onda da završavam misiju lagano i to je, radio sam obezbeđenje. I to je to. Vrlo si interesantan tip, to sigurno dobijaš mnogo kao informaciju, ali ovaj, nastradio boj. Ali vrlo si interesantan tip, znaš, sa... Šta misliš da je na tebe najviše uticalo da sa ovakom, pokušam sad da formiram, ali vrlo lako pričaš nešto što je za mnoge, mnogi bi odustali na raznim tim udarcima. Nije lako imati pa nemati, nije lako izboriti se sa svim tim stvarima. Samo da citiram nešto, ću da ga nađem u izvornom obliku. Aha. Nešto tvoje ili... Ne, nešto sam screenshotovo. Kaže, pitaš kako to nastaviš kad ljudi dostaje, baš imam tu osobinu da ne dostajem, kaže, Hogar strašni. Mm-hmm. Kaže, knjige su u redu, ali upamti staru izliku, neznanje je majka avanture. Mm. Bukvalno. Mnogo je zabavnije kad ne znaš. Mm-hmm. Drugačije, moj pokojni otac iz nekog razloga njegova majka i ko njemu stalno pričala, znaš, volela ovog starijeg brata koji je posle bio pukovnik slovenske armije, mislim, tada je bio malji. I sestu njega gurala, jer je bio dal nemiran, dal nešto, i stalno je pričala, ti si jekiti čav, ti ćeš da umreš te sa 13, sa 15. I moće me sam mislio kao, jebote, samo dočekam 20. Samo 25. I on 87 dočekao. I njemu je sve čar. Znači, nikad nije žalio. Imao šlogire, recimo, sa 50-60. Znači, ne pričam o smrti, nego o postavljanju parametara sistema, da vam mislio da možda dobaci do ovde i da nema dalje. Ja sam imao nekog ortaka u osnovnoj školi koji su celio Ameriku. Ja sam pitao, da li ću nekad odem u Ameriku? Znaš, jer nekako me putovanje od uvek inspirisalo. Volim to. A od porodice sam dobio putovanje do Grčka, Bugarska i Crna Gora. Možda smo bili u Dubrovniku nekad na moru. Mislim, tako to tada funkcionisalo. Nije se išlo po Egiptima, nije se išlo po Tunisima. Dubaj nije ni postojao, da. Još pesak, šljunak. I ono, i kamilja govna. Nema šta da rade sa njima. I kad sam počeo to da unlockujem prvi nivo, drugi nivo, kada sam se dobacio, prvo sam išao na neko takmičenje u Pensilvaniju. Neki, od recimo 4 svetske federacije u powerliftingu, najpristupačniju i istini za volju najslabiju sam odabrao i pobedim i postanem svetski prvak posle nekoliko godina bavljanja powerliftingu. I budem o trošku mojih tadašnjih sponzora, jedno 30 dana sam bio po Amerikama, a imao sam onako, mislim, sad kapiram koliko sam malo para imao. A ja sam mislio sam ono, svi me gledaju. Znaš. I to mi je bilo ono prvo, rekao što bi ja volao ovo ovako, znaš. Svidalo ti se na prvi pogled Amerika, a? Ne, Amerika je putovanje. Svidalo mi se i Amerika, ali taj koncept da ne provodim vreme u, sad kad sam u Nišu, sam u 4 prostorije. Gajba, kafić, restoran. Pa, jer gledam, hoću da budem i restoranu da niko ne puši. Jedan je takav u Nišu. Jedan dobra klopa, niko ne puši. Meni je okej. Okay. A kafići biram da je arabika kafa. Znaš to, arabika robusta. Znaš, ne znaš? Znam za arabiku, kako ne. Da, arabika je sa aromom lepša, bolja, a robusta je ovo što bio kao turska kafa, što je samo gorko i prikenjati se ujutru. Kad popiješ prvu kafu, ono,
E onda kažem ti, došao sam u Ameriku i pa znaš ono, kad popiješ jutarnju kafu, milisekunde su u pitanju. Če pijemo zajedno kafu, aj prvo ti. A onda smo, aj prvo ti. A onda smo napravili još jedno kupatilo. Da možemo se ispričamo ujutru. Da. Da se držimo za ruki, kenjamo i pijemo kafu. Aj prvo ti. Znaš onaj Radoš Bajić, onaj Sekula? E, neko je napravio meme, ono, sa brkovima, odvratan šešir. Kaže, govno posle jutarnje kafe. Dobar dan. Mi dođemo. To je prvi gutlika. Znači, to nije arabika, dobro. To nije. To je robusta i ona je korovska. Raste gde hoćeš. Arabika je ono, ono, pederska, raste na ovoj visini, sa ovom svašta. Onda, kad kažem pederska, ne u homoseksnom smislu, mi više kažemo pederisanje, kao fancy mancy. I ovoj... Pazi, samo da znaš, izvini što te prekidam. Kao, ne znam sad kada si bio posljednji put u Americi, Amerika je potpuno... Ma, znam, otišlo kurac. Skroz, ali pazi, Emilija koja je rođena u Americi, koja je odrasla u Americi i kad smo se vratili sad pre dve godine, skoro ona kaže, ovo nije isto, kao nemoj da gledaš ovo, kao, ovo nije bilo pre dve godine ovako. Bukvalno, brate, ne možeš ništa da kažeš. I sad ti kad mi pričaš sve vreme, ja samo razmišljam, o, kad bi rekao u Americi, ne, ali ovo brate, nije, bacili bi te... Kako ti kažem, nije u tom smislu, nego u vokabularu. Oni nam su isto imali to u Americi pred 20 godina. Isto tako, znači, mogli si da kažeš, a, to je gej. Znači, nije značilo homoseksualno, nego je značilo upravo to opisno nešto tog tipa. Znam, vratim se. Ja svaki put kad odem od mikrofona, Milan mi pokaže prstom da se vratim. Pošto sam pitao šta koji korac nosimo slušalici. Je ti svidela Amerika? Pa da, ali sledeći korak u videoigrici kad sam ukapirao da nije svet Amerika. Ja sam mislio da je Amerika i to nema dalje. Međutim, ono, znaš, odeš malo po Evropi, pa Rusija, Azija, Afrika, da ukapiraš koliko je različito, koliko je Amerika. Sad sam išao dve vezane zime, Argentina, Meksiko. Uopšte, što se moje percepcije tiče, nikad ne moram da idem u Ameriku. A Buenos Aires, dođeš i samo uživaš i sve ti lepo. Jel da? Pa da. Što? Pa lepo je, lep grad, sve je dobro. Nije ni skupo, normalni ljudi. Znaš, nemaš ono, ako neko padne, da li da priđeš, da li da ne priđeš, da te tuži. Neće te tuži, znaš, nije... Jesu slični nama ili nemaju nikakve stane? Jednog sam vidio isti takav kao ti. Lepko lutka, znači. Ne. Pa ti se učin. Elem, Mexico City, sad smo došli i ocijajš, 20 dana, ludilo, mnogo lepo. Volim, idem u Ameriku, ali dugo sam mislio da imaš u Srbiji si, ili u Americi i nema ništa. Znaš, ovako. Jer sam na osnovu priča iz svojih iskustava. Aha. A i dugo izbaždario sam se da mi je cilj u igrici bio da odem u Ameriku, da živim u Americi. Sad mi to nije, sad mi je okej, ovako, okej sam sa Kintom, a mogu dosta da putujem. Koristim neku internet karticu koja je elektronska, ne znam kako se zove, i samo kažeš u kojoj si zemlji i koliko ti dana treba i platiš i ništa. Platio si. A, nisam veljda obrisao. Ne znam za tu internet karticu. Ali vidiš, ja mislim da će to mora doći kod nas uskoro. Mi nemamo roaming u Americi. Hola Fly se zove, sad setim. I ništa, odeš, odebereš 14 dana, platiš 30-40 jer imaš internet. Aha, neograničeno što? Za tih dana koje odebereš. I vrlo kvalitetan. Pa onda ne znam, ok, Kuba nema, ali ne guraš veštački pravu karticu, nego je elektronska. I to smo koristili. Ne znam što sam to spomenuo, ali nije loše da znaju. Hola, Fly. Putovanje, to si pričao. Pa,
mogu da putujem, uzem internet, komuniciram sa klijentima, snijam sadržaj, kačim na cloud, video editori raspakuju to, prepakuju i sve funkcioniše. Jer da bi mogao da zarađuješ više, potrebno je ili da istim ljudima prodaš skuplje, ili da im prodaš više. Ili da novi ljudi počne da kupuju tebe. Da bi te novi ljudi uzeli u razmatranje, treba ili da traže rešenje za svoj problem, ili da se sapletu na tebe na internetu, ili da te neko preporuči. Verovatnoća od usta do usta da će neko te preporuči nije velika, jer smo zatrpani informacijama i preporučuju me ljudi, ali ja sam ukapirao da ja moram da imam prisustvo na internetu. Podesio sam parametre za Google, za prijatelju kad traže kako smršati trening za žene kod kuće, autofagija, znači sve gde su moji point of interest. Prvo sam dugo ono kao izbjegavao sam ili sam imao predrasuda prema search engine optimization, SEO. Onda sednem i razbucam. Mislim, suština da formulišeš sajt tehnički da bude ispravan, da ga lepo vidi Google, da napišeš smislen tekst, dobar, pogleda tvoje slike da nisu sa stoka i da imaš bajču koji je diler za linkove. Šta je diler za linkove? Koristi se efekat lenjog novinara. I najnovija strongmanova metoda izakače na neki portal. Ispomenju dole autofagija ili kako to je nerad. I ja sam to ono kapirao. To sam uradio. Optimizuo sam se za Google. Optimizuo sam se za YouTube, pošto dosta pretražio na YouTube tu. Optimizuo sam za search na TikToku i na Instagramu. To mnogi ne rade. To su to je voće na niskim granama, lako se bere, ali niko im ne kaže. Sljedeća stvar, pobrinuo sam se da svaki kontent koji nađu kad nešto traže bude moj. Jer to na što se sapletu kad nađu na internetu možda bude šta je neko postavio i šta si ti postavio. To što je neko postavio možda bude dobronamerno ili zlonamerno, a čak i dobronamerno možda bude nedovoljno dobro napravljeno. I došao sam do toga da sam sa malim, relativno malim resursima zatrpao ceo internet. Mislim, u temama koje su meni bitne. I to funkcioniše i onda sam ozbiljno smanjio videe da ja pričam o treningu iskreno, da ne dajem ljudi, i onda sam i samo interesantan, jer biznis model koji ja sada imam je da privučem pažnju, zadržim pažnju, usmerim pažnju. Aš biznis model koji mi ovaj Instagram trener i on odmah će da ti proda. Znaš, ni ne upoznamo se. Znaš, ono, prvi sastanak, odmah kopčavaš lic. Znači, kod mene, čekaj, polako. Ne funkcioniše tako. I ovaj, i onda meni se to dopalo, pošto ja sedim, mislim, svi znaju, dvojicom, trojicom kumove ceo život. I onda, iako su mnoge teme ispričane, znaš, a da mu pričam ponovo šta sam pričao, njega mrzi da sluša. I onda mi odgovara da raskinjavam neke teme i vidim da se primilo. I tako smo došli do početka odgovora na tvoje pitanje kako sam ja, pa ne znam, volim da podelim zaključke do kojeg sam došao kroz život. Jer ne možda budeš ono funkcionalno pametan i mator, a da nema šta da kažeš. Znaš, mislim, ono, bar da kažeš, ne jedi žuti sneg. Ako ništa drugo. A, rekao si da voliš da čitaš da iz tvog sveta, jer i dalje ovo što, sad si spominjao se nešto sa Simona Sineka skoro, ovaj, jer i dalje čitaš kada se pripremaš za ove stvari ili to nešto ti dune, kako to funkcioniš, znaš, jer ti stvaraš ogroman sadržaj, to nije lako, svako ko je krenuo na školu. Kapiraš, a? A kako ne, pa znam šta je, nama je počeo da radi, no, šta je danas, ponedjeljak,
U subotu nam je prvi put počeo lik da nam radi shorts, Luka, zato što nam je neophodno je da krenemo, ali znaš koliko mi je trebalo samo da prevagnem da neko krene to da radi. Znaš, ti stvaraš, ti sam, meni ćeš da sečeš shorts sa podcasta gde ljudi pričaju, ti sam stvaraš to, to uopšte nije lako. Znaš, to je ogroman posao. Ja sam buldožer. Znači mentalitet, a? Mindset, to si rekao na početku. Da. Pa, znaš kako, ima, izbjegam da pričam koja knjiga šta, jer to pričaš kada imaš 20-30 godina u ovoj knjizi ovo. Znaš. A ti kad to pročitaš, to postaje tvoje znanje, tvoja svojina. Ti kad sabiraš, ti ne kažeš taj izmislio sabiranje, ili kad pevaš himnu, ne spomenješ onog Biničkog. A, mislim, to si je tvoje. A ta histerija za citiranjem je sa Twittera, kao, ukrao mi je tweet, pa ja te komentarišem stanje puteva, šta, mislim. Kakve veze ima. Znaš, kad, a ne traži se kad prepričavaš vic da kažeš ko ti rekao. Kao što Miće kaže, onda bili Muje Haso. Ne, samo ispričaš Muje Haso. Elem, ja ne smatram da treba da se citiraju knjige, ali ajde, napreću izetak. Mislim, s druge strane... Ne, izvini, kad te pitam te kako se spremaš ovo što... Ne, odgovaram ti na to, ali pošto ću, znam šta ću da kažem. Knjiga se zove Tenex, napisao je Grant Cardone i to je onako... ja ću da je prepričam celu sada, u 4 rečenice. Kako funkcionišu ljudi kad si u tački A i želiš da budeš u tački B. I sad ima 4 različite nivoje akcije. Ako si u tački A, želiš da budeš u tački B i ne radiš nikakvu akciju, neće se desiti. E to je ogromna većina ljudi danas. Oni vide, oni saću i ono, odlaganje, prokrastinacija, nešto, niko ne načini prvi korak. Onda postoji druga koja je kao malo naprednija, oni su nešto. Znači, nešto i oni uglavnom rešavaju problem do pojave problema. Mi ćemo da ovo, ajde, rušimo Miloša. Šta je? Stao sam u baru. Šta sad, gotovo idem kući da sušim noge. Pa čekaj da rušimo Miloševića demonstracije i idemo drugi. Pa... Uf. A mogu da ručka samo. Znaš, koji rešavaju problem dok nema izazova nikakvih. I čim napipaju prvi, da li je ozbiljni izazov, oni se... Baži, hvala lepo. I to su neupotrebljivi. Sad, ogroman problem predstavljaju ljudi koji sednu, pa smisle plan, pa smisle koliko je resursa, koliko je to telefonskih poziva, koliko plakata, koliko mailova, koliko spotova, koliko emitovanja i kažu to je to. To nam je budžet, ali ne u parama, nego u energiji koju smo spremni da alociramo za rešavanje problema. I kad polako počinju da troše budžet, kad dođu pred kraj, oni ospore. Jer šta? Mi smo radili sve. Sad, bitna stvar. Broj pokušaja da radiš nešto na svetu je neograničen. A ti si svoj mozak kropovao na ovolko. E sad, kad on kaže, ja sam Tenex. Koliko vi što računaju, ja sam uvek spreman da radim Tenex. Uvek sam spreman Tenex. I možda je nepopularno, ali SNS ekipa je Tenex, Vučić je Tenex, klasično. Za mikroproblem on makro situaciju. Za svaku mesnu zajednicu oni svi dođu. Znaš, kao mesta zajednica ne možda nađeš na mapi. Ne znaju lokalni stanovnici gde je. I naravno, da drže vlast i da su preuzeli vlast. Za svaku mikro situaciju oni imaju makro odgovor. Oni su uvek Tenex. I on angažuje najbolje stručnjake, on najviše ulaže u marketing, on najviše ovo. Sada je otišao da gleda najveću kako se to zove, za veštačku inteligenciju za Aziju. Znači on već ide da vidi da si kupi sisteme veštačke inteligencije da se bavi svojim poslom. Dok opozicija tweetuje dalje. Ne svaki dan. Znači, ne možeš svaki dan da tweetaš.
I tako da, znaš, ta razlika između njih je jasna u količini rada i energije koju ulaže. Znaš, bukvalno za svaki glasački listić se bore, bre. Vode ih da glasaju. U celu tu ekipu je pumpano to da nema, lako ćemo. Maksimalna koncentracija i maksimalna energija. Mislim, uzao sam da bi bilo jasnije. I to je, to ne može ovi koji, ajde da probamo. Šta konkretno mogu da probaju? I Tenex koristi u odnosima sa zapadnim silama i sa ovim, i sa, znaš, on kreira prostor i bavi se time čovjek. Ove, i ja sam taj Tenex. Čak i više, u smislu, nemam dugme za odustajanje. Ako mi je stalo, a izvodljivo je, samo treba energije, ništa, ulažem energiju. Koliko treba? Pa koliko treba. Recimo, ti si u istoj liniji biznisa sa podcastom. Počeo si podcast, pa se nadaš da će za neko vreme biti neke, ne mora po početku pare, ali situacija iz koje se vidi uzvišica sa koje se vide pare. A ja sam, bio sam onaj, mnogo jak, pa su mi se ljudi divili što sam jak, a sad sam, ono, evo ga onaj sa TikToka, ali ja ne mogu, kad pretjeram 60 godina, znaš, ne mogu da ih zabavljam. Ali zato meni je dugoročno plan sa mojim podcastom na 7 godina. 7, to mi je game plan. Koliko objavljuješ? Pa jednu nedeljno. Aha, super. Godinu dana sam, što nema još godinu dana cela, i da objavljujem da za 7 godina budem, reći ću, nije neskromno, najuticajniji podcaster. Ove, a šta mi je model, pa Joe Rogan? Dovodiš tipove, raspričavaš ih. Super jednostavno. I ja to čak i ne krijem. Evo se zove Joe Rogan Experience kod mene Strongcast. U prve dve, tri emisije je bilo isto kao onaj, samo nemamo slušalice. Isto kao onaj. Dobro, pazi, podcast je, mislim, vidjet ćeš, mi smo krenuli sa nekom idejom da radimo godinu dana, pa šta bude. Znaš, onako potpuno amaterski, ti već imaš i dosta i resursa i mogućnosti da uđeš to u dobru, kvalitetnu priču od samog starta, tako da to dosta znači. Ali samo gure, mislim. I tvoj model na Instagramu koji ja vidim, koji je to pojavljivanje, to je, meni to izgleda kao recept za uspeh, barem ovoga što mi radimo. To je samo da bude nešto kvalitetno, da ima smisla, da ima koristi za ljude i konstantnost. Bitno je i da imaš proizvod, jer mi ovo što radimo, naše oči prate kako se dešava u Americi, a tamo je 10 puta skuplji klik. I onda i gledamo baku praseta za kog verujemo da imamo pare, da ima pare, i ne znam, one Đuđa Muđa, kako se zove ono. Muđa. Muđa. Prase Muđa. Ima onaj Jaserštajn. Ne znam to. No, ima onaj divan momak, one ozbiljne teme. Ozbiljne teme, to sam vidio, da. Da. Dečko je respekt. Ove, sad, neki procent, sam par desetina hiljada evra zaradi od YouTube-a. Međutim, ja to ne verujem. Ko? Izvini, nisam... Baka Prase. Ne znam, niti sam nekad pričao sa njim, niti... Imaš nameru. Imam ideju, pa ne znam šta bi smo pričali. Nemam, ja, znaš, kao, mogu ja da se ne slažem sa tobom ili da ne mislim da nešto radiš kako treba, ali kao, nisam sigurno čemu bismo mogli da pričamo. Šta bi tu moglo da se kaže? Barem u ovoj mojoj priči. I bitno je da imaš sekundarni proizvod, odnosno da ti samo, da ovo služi samo da ljudi da te prepoznaju, a kod Mičke kupujemo jabuke. Ili kod Mičke uzimamo trening, iskreno. Tako ja sam došao do toj epskog nivoa, da meni samo potrebno da mi ljudi prepoznaju, a to radim onako, jako solidno, ja mislim, i uopšte ih ne dajem svojim biznisom, niti ih teram da kupi ništa. Ko se meni javi priča. Misliš da bi to moglo da bude recimo pre 5 godina, 6, kao model? Znači da ti kao
neko ko prodaje ishranu, način treninga i tako dalje, pričaš o ovome što... Prodajem transformaciju. Okej, okay, ali da li bi to, misliš, da li bi to moglo da prođe ranije? Jer ja mislim da se ceo pristup internetu promenio. U smislu, ne priča sad internet ono, od 20 kao date na internetu, šta bi moji roditelji, ne, to je već ono, dinosaurusi. Ali ovo što ti radiš, tvoj biznis model, meni ne deluje da bi to prošlo pre 3 godine. 4 godine, nebitno. Ja sam 7 godina. Ali 7 godina pričaš si na početku o čučnju, sad tako, si provali da možeš da se prešaltaš na drugu temu. To me ti priča, samo o temama. Pa, kako ti kažem, Nešto je drugačije. Kad kažeš, ovo je dobar doktor, ti ga ne pitaš, vaš doktor, ajde mi ispričaš koji je sastav paracetamola. Znaš, kao, to je neupitna činjenica. Ok, strongman je, ti si dobar, ili imam svoje stave da imamo, jer ljudi da bi te angažovali nešto da ga, mislim, prost primer, kad ideš, recimo, kod pedikira ili kad ideš, kad menjaš frizera, ti pitaš na 4 mesta. Kad kupuješ kola, ti pitaš ko je čovek. Mislim, taj isti auto može da ti prodaje neki penzionisani lekar i neki, znaš, isti auto, to je njegov sin, od njega neće da kupiš, od ovo kupiš. Znači, bitno je to neko poverenje i moje pojavljivanje u stvari, ja na taj način predstavljam sebe na način gde sam najjači, znaš, na teme koje volim da pričam. Znači, onako skromno se predstavljam u najlepšem svetlu. Gledaj ovo, sad kad si rekao. Da se promenilo? Prvi vlasnik BMW-a, vrate. Da. I poslednji, sad kad si rekao od koga kupuješ auto, bukvalno. Ali, da li si, ne znam da si me razumeo, razumeo sam tvoj odgovor, samo ja mislim da se internet promeni u smislu da ti sad zapravo ne tražiš više eksperta, sad prvo tražiš čoveka, pa onda gledaš da li je ekspert. Ranije ti bilo bitno samo ekspert, znači ti ako se baviš fitnessom, objavljaš samo fitness savete, ono, ljudi te prate, imaju to interesovanje i kupit će od tebe na osnovu ekspertize koju si pokazao. Od Curacell onih stvari koje su se vrteli do ko zna čega. Odlično, analiza, mislim da si upravo. Znaš. To, mislim da je super vreme. Ono, neki talas, ne znam da si ga ti stvorio ili si ga ti prvi ono, nahvatao se na njega, ali stvarno si, ono, otvorio si put da sad svako može... Ali ti provaljaš da sam ja najstariji u igrici i da najbrže reagujem. Ja sam najstariji, 53 godine imam. Mislim, ostali su uspavani, nemaju hrabrost da probaju. Da pustimo da ide još ovako. I naporno je. Ti, ne znam, ti sad sebe doživljavaš kao nekog buldožera koji to sve lagano radi, ali to je jako naporno što ti radiš. To je isto... Za buldožer nije. Buldožer duvat. Mislim, heavy duty mašina. Znaš, to vama nešto izgleda čudno. Ja tako funkcioniš. Koliko ti vremena ode na... Sad ovo je tehničko pitanje, baš mi zanima. Koliko ti vremena ode dnevno, nedeljno, nebitno je kako god sumiraš svoje vreme na kreiranje tog sadržaja? Pa nemam pojma. Baš ne mogu sad da radim. Ja sam ranije angažovao jednu momka i curu koji bi mi, da ja ne istražujem, oni sebe zovu copywriteri i mogu da budu nazivani copywriterima. Ja dam teme da napišu kako bi ja to napisao za video, pa im ukrstim da kažu, evo ja sam napisao ovo, šta misliš o ovome, i dam im pare. I umjesto da ja, ne znam, 60, 80, 100 sati sastavljam timeline kada je došao, da li je, znaš ono gde je, i onda ispričam trećinu toga. E sad mi to radi ChatGPT. Ja na mnoge teme, znači ono, imam enciklopedijsko znanje, ali površno. I onda postavim pitanja i moj jednostavno kao takav, bukvalno malo interpretiram, malo komentarišem i to mi dosta ubrzava. Jer ja sam jako temeljit, ne mogu da snimim, da nisam 400% siguran. Znaš. Ja kad čitam sad svoje stare tekste,
Znaš, ono kad pogledam, dakle mu ovo, ne mogu setim, kod drugi čovjek da pisao. I, pa recimo, sigurno pojedem 2-3 sata u kreiranju sadržaja. Dnevno. Dnevno. Vidiš, pa to je obaveza. To je pako za svakog. Dobre. Ja recimo sad izađem, uzmem telefon, snimim o Brenovcu. Gde smo mi danas? Jesi uradio to? Ne, nisam, ali ljudi vole da im se spomene grad. Mm-hmm. I kažem, ljudi, evo ga Brenovac, prvi put sam, sviđa mi se ovo, ono, šta treba se raditi. Ja sam dobio sadržaj. Znaš, ili ono za što je imalo milijardu pregleda, kada je moj najstariji sin, kad sam kupio stan, stavio nameštaj, crnu česmu skupu. I neće pređe. 6 mjeseci kao nekam, imao raskurcam u sobu. On spava u dnevnoj sobi. I onda trešo, znaš, onda počinje da ono, počinje da živi svoj život. I sad ono, znaš onaj kad imitira Kevin Spacey Al Pacino, prvo znaš ko je Al Pacino? Znam ko je Al Pacino. Kaže, kad imitiraš Kevin Spacey, kaže, kad imitiraš Al Pacina, on uvijek nešto traži. U kadru nešto traži i uvijek kao da ima višak vazduha u plućima. Ima uvijek da kaže nekim tako, moj si nešto. Ne, prvo kad sam mu davao ključeve od sandučeta, kasnije, nisam odmah dao. Ko će mi piše? Rekao, sine, ima ljudi koji pišu. Jer ne zna za instituciju... Elektrodistribuciju. Da, za račune. I sveća se, nešto sam ga pokupio kolima i ono... Ko će da mi piše? Da, kao... Zavisi, isključili mi internet. Što? Mislim, ja nisam vratio. Pa kad počeo da isključio? Pa ne, izgleda, on je od uvijek, mislim, znaš, pa pička ti materina, ne rastu čarapu u fiocu, u fioci ne raste mleko u frižideru. Znaš, ima proces pre toga. I to sam snimio i ljudi, ono, 700.000 pregleda. Kaže, ko će da mi piše? Da, ima sine ljudi, ono što ti vremeš. Ali seća se u šokole nešto to svojim, znaš, rekao, sine, mamo ima imaš tako isključe struju. Ne, kaže, idemo ovo sve da gledamo. I on je čovjek koji plaća sa penzionerima, ono ima 5%, kad ne znam, od kada do kada u mesecu, nema to. Sad je naučio, koliko su godine on? 24. 24, pa dobro. Plaća račune. Našao tu no mess with računi. Znaš, ono, potpuno drugačija percepcija. Jer ti imaš tvoje drugare koji ne znaju gde si kupio čarape. Koji životu nije kupio čarape. Kevom kupio čarape. Tvoje drugare koji ne zna da isprži jaja. I ne zna da taj tigan treba se opere. Pusti sine, mama će. Jel imaš? Da, kako ne. Prepoznaješ ih. Znaš, koji... Nemojte uopšte paramete. Jedan sve radila majka, pa posle žena. Znaš, kako mu se zalomi lepo. To sam ja, znaš. Vidimo, da istaknemo. Ljubi ga, majka. Tako su mene zvali, da, u početku. Ne, ni da ne znam da kupim čarape, ali dosta stvari je bilo tu. Mada, ja sam sin jedinac, znaš, i onda je mene majka peglala od samog početka. Nećeš imati na koga da se osloniš, moraš sve sam da znaš. Prodala ti foru. I onda me, ono, da moram sve da znam, da usisavam, da ono, kad sam kupio prvu onu bušilicu i to, ona je bila presrećna što ja imam sada to, pa ću da znam nešto da popravim. Da ono, iako sam smotan, znaš, ono, ja sam mislio da znam nešto, kupio sam i radno delo. I onda sam otišao kod Eme i njen burazir koji može da napravi kuću, ono, daš mu 3 daske i on će da ih iseče, sastoji. I onda ja sad se idem pored njega i držim onaj, znaš, dodajemo. Kao Barry Gills, daš mu ono, spajalicu, medveđu kožu i ne znam, mrtvu meduzu, on napravi Škodu Octaviju 2018. Bukvalno. Ono, imaš mrtvog onoga jelena, ono, mrtvog jelena.
ne znam. Yamahu da ide. Da, da. Da, ovo je stvarno, Nikola i Alex zna, mislim, oba burazera su jako sposobna, ali Nikola šta god da uhvati, brate, znači to ti ono, stolica se klima, on je rastavi cijelu i sastavio da se ne bi klimao. Ja bi zavrnuo šraf, meni bi to bilo. On hoće da proveri da li nešto drugo i tako dalje. Ima takvih ljudi, ja nisam takav, ali bih volao, znaš, ne volim da se mnogo oslanjam, ali kad mogu se oslonim, osloniću se, mislim, to je prosto. Inteligencija da rešiš problem. Tako je. Kada biznismen se nađe u luci kad uplovi dobra jahta, pita čime se gospodin bavi. A plavoša pita ko je gospodin. Mm. A cilj je da budeš na jahti. Da, i plavoša bude to večer na jahti, ovaj za 30 godina. Ti biznis... Mnogo je teško, ja to znam sam po sebi, opravo sam ti rekao, pre 3 dana sam prvi put delegirao nešto i ono, osjećam se i dalje kao ja bi to najbolje uradio, ali kontam da to zaista ne bi bilo tako, zapravo postoje ljudi koji znaju mnogo bolje stvari neke od mene. Kako si ti delegirao? Ja sam počeo da snimam te kratke vide, da svakog dana snimim jedan video, da ga izmontiram, da ovo, da ono, i onda sam crkao posle 7 dana. I onda sam zajebao da ih snimam, baš ide teško. Pa onda krenem ponovo i onda, ne znam, došao sam ideje da uopšte ne treba da snimam, nego da samo da, ovaj, da repurposujem. Svašta nešto sam rekao što možda bude interesantno, slash pametno. I mislim sam stavio oglas negde, ili mislim da Istok nešto pričao, ja sam pitao, znate nekog, pa mi se javio neki Čkode, i valjda u Novom Sadu, ja angažujem njega, pa još jednog i sad imam njih trojicu, četvoricu koji to edituju i postaju. Znači imaš kontent koji vadiš iz starih videa i novo snimaš? Da. I miksuješ? Da. Ok. Da se vratimo na životne priče i savjeti. Jer samo da razumeš, da bi mogao da se bavim svojim klijentima, ja ne mogu sad i da edituju. Da. Znaš, mnogo je, a taj posao za edituanje on je repetativan, ima ljudi koji su skoncentrisani da to rade i znaju da rade. Mislim. Tako da sam to stavio na stranu i rekao sam ti da filma, recimo 30% stvari long form, nađem content writera koji napiše, a sad mi pomaže chat GTP, veštačka inteligencija, da se ne bih kako ti kažem, da se ne razlijem. Nas je Google prevario, ne znam da li to razumemo svi, kada tražimo odgovor na neko pitanje na Google, mi ne dobijemo odgovor na pitanje, nego dobijemo link. A na ChatGPT dobiješ odgovor. Ja od prvog dana sam se prebacio na onaj da ga plaćam. Milina. Koliko ga plaćaš? Vidio sam da ima neki pro ili premium, kako ga zovu. 20, recimo. Mesečno. Da. I šta dobijaš zapravo za to? To mi nije bilo jasno. To je neko, vidio sam na TikToku. Neko ne baguje. Aha. Nema ono kao, imamo previše upita. Da, vidio sam, skoro sam još htio da proverim i pisalo mi je kao zbog preopterećenosti sistema, nismo u mogućnosti da sad odgovorimo. Za mene, brat, Google, ChatGPT uvek tu. Ima, a pazi, ChatGPT kad se pojavio, nije on, ja sam pre toga isto imao neke AI kao veštačke inteligencije koje su možda ti napiše uvod ili tako dalje. Ja sam to koristio za opise, za videa. Ali samo na engleskom. Ovaj chat može da radi na srpskom, to sam primetio. Pa meni pomaže da mi nabavi taksativo. Taksativno i ja oko toga... Formiraš svoju priču. Pa da. Hoću te vratim na životne savete. To je ono što zapravo... Vratim. Jako zanimljivo prvo pričaš, ali i provučaš takvu poruku kroz nešto. To mi se jako dopada. Kaži mi, šta je... Imaš sina, dva, rekao si da decu. Tri sina. Koji su saveti koje bi ti voleo da se oni, neke vrednosti u životu koje bi ti voleo da oni imaju ili oni sad već imaju, a misliš da su važne, zato što... Jebote, pita mi za smislu života i... Pa, znaš, kad dva drugara traže šta je smisao života. I odu i pitaju jednog, drugog, trećeg. Niko ne zna i kažem, jedan čovjek, kaže, imaš na planini, na plaži jedan čovjek, starac, kaže, na tom ostrvu, teško se dolazi, ali on zna, znaš, i
našli oni nekako, iskombinovali, bla, bla, došli na tu plažu, starac sedi, gleda u more, pitali ga oni, kaže, šta je smisao života? Kaže, on gleda, gleda i kaže, more. Oni kao, je, kaže, ajde kao jedan dan da živiš s nama, znaš, da, da probamo ono, otišli oni, žurke, ludilo, sve moguće, žene, droge, alkohol i bla, bla, bude se ujutro, on starac mrtav, pijan, ono, mamoran gleda i kaže, ja mislio more. Znaš, tako da, šta je tebi smisao? Ajde, mislim, nekako bi možda mogu i da naslutim ovde da si rekao na početku da vidiš da imaš neku odgovornost, da mapiraš nekome, ovaj, pogotovo mladima koji danas imaju x primjera koji da, nisu dobri. Da krenem od kraja. Ajde. Ljudi su nesvesni koliko mi zapravo malo vremena provedemo na ovoj planeti. Ako ovih, kažemo, 200.000 godina koliko mi postojimo, koliko ja raširim ruke, ovaj, ljudski život je ovolicko. Ne ništa. Na južno. Sad, u tom svemu jedna godina je sitnica i nemate, nije ti bilo pre, neće ti biti posle. Sad ti nešto sediš u istom prostoru s istim ljudima, s istim mislima. Ja se ponašam prema svom životu kao igrici, hoću da otključim što više soba. Da ono, što ovih više ne zidam zankove, nego što više alata koji mogu da mi spremaju na, trebaju na sledećem nivou. Ja imam 53 godine, prosječan ljudski vek 76, 24 mi je ostalo. Ajde da kažemo, ako počnem da pazim na iskreno, na ovo, ono, počeo sam, ajde kažemo do 80. Ajde ima ćeo život do 87. Ajde kažemo do 90. Malo je. Znači, kako god da ga okreneš, nedovoljno je. I onda hoću da to što mi je ostalo, da rasporedim na stvari koje, koje su dobre za moju porodicu, za mene, koje me jačaju i koje su mi zabavne. Ali ne zabavno je na trivijalan ovaj vulgaran način da gledaš u televizor. Ljudi prevedu. Mislim, ti imaš bračne pare, parove koji su zajedno, nisu zajedno. Vreme koje provode zajedno, provode gledajući, konzumirajući sadržaj, gledajući u televizor. Ali nikad nisu uzeli da sastave namešti iz Ikeje. Znaš, na izgled harmoničan odnos se raspadne ako treba zajedno da operu kola, posvađaju se 8 puta. Spavaju u istom krevetu, a ne pričaju, ne komuniciraju. E, slično je sa životom. Mora imaš komunikaciju sa životom, mora se krećeš kroz život. Mora ideš ka životu. Ima ona neka priča da ovaj, kako se zovu, bafaloni, bizoni, da. Da mogu da osete, i krave i bafalo mogu da osete. Oluju. Znaš za to? To sam vidio kod tebe, ja mislim. Da. I tamo neki, sad sam se bavio koje države u Americi, specifično između dve planine, i sad kad dođe oluja odavde, krave beže i onda ih stigne oluja i šibaju ih vetru i munju. Znaš, on em beže, em nisu baš najbrže životinje na svetu i iz more ne izađu iz oluje, a ovi prođu kroz oluju. Znači, u životu te budeš kao bafalo. Uđeš u oluju, da se gledaš, mislim, da se baviš životom, da ga konzumiraš. Masa ljudi danas izbegava konzumaciju života da bi bili u nekoj zoni komfora, stalno odlažu početak života i umru čekajući tetku i Švedsku da je pošalju sat ili, znaš ono, kad je mali, ej, samo da pođemo u školu, kad pođe u školu da dođe raspust, raspust je da čekam u školu, pa onda da idemo ovamo, onda, da se završi vojska, da se oženim, da mi, samo da porastavac, samo dođem u penziju. A kad pogledaš, aj napiši šta si sve radio u životu, eto, znači, otključavanje što više soba kao u videoigrici. Da, da, ima dosta... Sad kad pričaš taj život na čekanju, znaš, imaš ono, tu imaš dve opcije. Imaš opciju da, u stvari tri, ali ta treća je najgore, najteža u stvari.
imaš tu prvu gde si kad se nešto desi, znaš, stalno u budućnosti kad dođemo, kad budemo ovo uradi, kad budemo ovo završi, imaš ono iz prošlosti, ono, zbog tog, zbog povrede sportisti, zbog, znaš, ali nema, taj diskomfor je odbojan dosta, a jedini je put. Jel se ti osjećaš kao da si u diskomforu zbog svega ovog što radiš? Ali kaži iskreno. Ne? Ne. Zašto? Pa, zbog čega, šta bi mi bilo diskomfor? Što radim posao koji volim, na način koji volim i komuniciram s ljudima koji mi prijaju. Jedem hranu koju volim da jedem, putujem koliko mi se putuje. Šta tačno da mi bude diskomfor? Mislim, nisam razumio pitanje. U smislu, pa, malo pre smo pričali, da, zahtevno je, moraš dosta da se pripremaš, da ti na nekoliko projekata radiš, ne moramo pričati sada o tome, ali prosto tvoj biznis model zahteva od tebe da budeš fokusiran, da vodiš ljude, da vodiš svoj tim, da, znaš, nije to, nisi od 8 do 5 ili koliko, od 7 do 5 i da si, kad završiš posao, da ti je mirna glava. Konstantno moraš da obrađuješ neke informacije. Ne, mi... To je tvoj model koji tebi funkcioniše? Pa, ništa mi ne smeta. Mislim, moj jedan od najboljih drugara je duže vreme mentor Žika na 31 firmu. Rađe ogromne pare, ali 31 firmu. 31 Excel. Ima fabriku preko nekoliko miliona, mislim, ne znam koliko on ima zaposlenih. 31 Excel treba otvoriš. Šta ti je cilj? Šta ti je, gde vidiš nakon ovoga? Koji je sljedeći level za tebe, nivo? More. Da. Ja mislim more. Ništa ovo da. Da u što boljem zdravlju nastavim da funkcionišem kao što funkcionišem. Držao sam neko predavanje online trenerima i neko me pita šta je sljedeći poduhvat? Ništa. Nema sljedećeg poduhvata. To nas vara taj kapitalistički narativ da mora nešto sljedeće. Kao, ko je ti sljedeća žena? Pa isto. Ko je ti, znaš, ajde sljedeće dete, možda praviš novo. Ne mogu da kažem, ali sljedeći biznis, pa ovo mi je okej. Okay. Imaš namjeru se širiš? Nemam. Ali ako se otvori prilika, rekao bi ne ili... Naravno. Naravno. Svemu ne. Zvali me iz jedne firme sportska oprema. Ja sam im dao cenu da ih odjebem. I oni su pristali ili? Ne, nisu. A, ja rekao. Možda je prošlo. Pa ne znaš što. Jer ne mogu sad sebe da vidim da se oblačim u njihovu garderobu, da idem na evente, da pričam. Jer ja nikog ne reklamiram. Znaš, to nije neki ogroman posao. Ali su im dao ono, cenu da ih odjebem. Onda jedna velika firma hoće da uđe u Strongman Sport pa da sponzoriše lokalna takmičenja pa onda da uđe na svetskom nivou. I pita me kao znaš, rekao ja nešto nisam motivisan, ima to ono katunu, a ja ne znam katuna gde je šta i da li može dovoljno adekvatno ne da privuče pažnju, nego da organizuje. Ne znam. Mi voli se tom, kao pare nisu problem. Pa da li ja neću ubacujem nove radne sate u dan. Jer kao ja da nešto budem njih čovjek, pa ja da budem i zaštitno lice, pa da organizujem takmičenje, pričam s novinarima, pravim opremu, pratim da li je svaki od njih ušao i on izašao, kakvi opiške. Ne. Jer sad imamo onako najpovolji odnos slobode i financije. Najpovoljniji istorijski što iznad mojih očekivanja. I svestan sam toga. I zahvalan sam. I sad, znaš, otvorimo kafić, ti uđeš samo volku i ti imaš pola. Ne pada mi na pamet. Ajde, neću perionicu za kola. Neću. Mi bi mogli da napravimo. Ne. Jer mnogo je bitno da znaš da kažeš ne. Jer, mislim, svako ne koje ne izgovoriš, ti oduzima potencijal za pravu stvar. Svako neko je ne izgovoriš, ti oduzima. Aha. Jer potrošiti vreme,
Znači, ti pristaneš na nešto što je recimo 6 sati nedeljno, to je za godinu dana 300 sati. Za 300 sati možeš izmisliti biznis, digneš sajt, napraviš payment procesor, mislim, ili da si uzeo 300 sati da čitaš samo. Znaš, ono, top 10 knjiga za ovo, i pročitaš. Nisu ti doneli pare, ali si ti postao alat. Jer ja ne gledam televiziju, uopšte, nemam, imam televizor, ali nije uključen ni u šta. Gledam u YouTube na njemu. Ne gledam sportove više. Što ne gledaš sportove? Zašto bih gledao? Nisi uživao u sportu? Jesam, ali mi je promenjena svest. Kom smislu? Pa, mislim, šta da gledam milionera koji tučka loptici ili ubaci u koš? Šta je tu benefit za mene? Znaš, lakše mi kad gledam Prnić da se radujem on što jebe, nego ovaj što tučka da se radujem. Znaš, više se osjećam u ovoj situaciji. Znaš, nemam, izgubio sam to, ne mogu da gledam. Mm-hmm. Ne zanija me. Ono, čitam knjige, gledam po ovim YouTube-u nekoj interesantne stvari koje me jačuju. Eto, to je, ne kažem da je to jedini model, ali ja svemu kažem ne. Pa tek onda puštam nešto dođe. A kad ti sve uđe u, mislim, mi imamo u memorijskim lokacijama recimo likove iz Farme. Tu nam stoji jednu kockicu, nam zauzela ona Miljana Kulić ili neko. Zašto bi uopšte bilo ko znao da neko postoji ko je u Farmi? Nema potrebe da znamo. Zašto bi ja znao šta je rekao neko iz opozicije ili iz vlasti? Ne zanima me. Ni na koji način ne utiče direktno na mene. Zašto bi ja znao da li ovaj ušao u Australiju ili nije? Gledam Jokića, ali samo ono 30 sekundi kad puste, jer sam bivši košarkaš i onda mi merak da gledam sa tehničke strane, a inače ne znam, znam za koji tim igra i znam gde su na tabeli, sam to nedavno saznao. Inače ništa ne znam van toga. Znaš, i očem pekšem pita sin, znaš za koji tim igra Bogdanović? Ne znam. Kako da, znaš, fudbalsko prvenstvo ne gledam. Ja, kako ti kažem, već, ako posmatramo život kao autoput, pa ova najlevlja traka, najbolji automobili, znaš, ljudi koji se kreću brže kroz život u kvalitetnim vozilima, znači imaju, to je metafora za kvalitetni život, pa ovi, većina ljudi su ovi, ili skroz desno, ili u ove porednje. Tu masno, spore automobili, kamionska guma koja može ti polomi od ozdovane plastike. I sad ljudi, umjesto da gledaju sebe u najsporiji su traci, ajde obriši stakle da vidiš da ideš noći, ajde napumpaj gume, ajde radi tehnički pregled, vidi. Znaš, on navija za ovog što prolazi Rolls Royce-om. I on postaje diskonektovan od želje za napretkom, jer prati tuđi napredak. I živi uspjeh kroz avatar, a on ništa ne radi da bi menio svoj život na bolje, da bi mu bilo bolje. Jer on, da mu je dobro, ne bi gledao tuđi uspjeh. Bavio bi se, znaš, blejao bi sa svojom ekipom, radio bi nešto, znaš. Tako da ljudi, recimo ovo Partizan Zvezda, u ovom stadionu života mi nejasno. Kako sad odabereš za koga navijaš i zašto su ovi loši svi? I obrnuto. I što bi sad mrzove? Što će se pobiju? Mislim, ja sam Čale mi Partizanac, bio sam navijač, ne hardcore, ali ozbiljno to izgledalo kod mene. Mogu da gledam kulturološki, znaš, da dođem kada je neka utimica, da vodim decu, ovi se deru, baklje, mislim, kulturološki, ali nemam emocije oko rezultata. Na sreću, već neko vreme. Jer ti kad si fokusiran, kad delegiraš nekog da ima uspeh u tvoje ime, ne ostane ti dovoljne energije za ličnim uspehom i za ličnim ostvarivanjem i radom na sebi. Naravno, bit ću u komentarima, ljudi kažu, ja sam zarađujem 4000, radim kao programer i vatreni sam navijač i mislim da je, aš, pošto mali, kako,
kako delegiraš da neki ljudi koje ne poznaješ budu deo tvoje ekipe? Šta se to tačno desi? Jedna da je... Ne, ja nemam kao to za Zvezdu i za Partizan, kao navijam za Zvezdu, ali kao kad nemam emociju u smislu ako Zvezda izgubi, da me neko ne shvati pogrešno, volim kad pobedi, ali kao ako Partizan igra protiv nekog u Evropi, navijaću za Partizan. Ako me pitaš za koga navijam... Zašto bi navijao? Zašto je bitno? Zašto to... nametnete taj... nametnete, jeste. Da ti skrenu pažnju. Jer kad bi... ne bimo reality, ne bimo, recimo, ove limonade filmove i ne bimo sport. Ljudi bi rekli, čekaj bi, majstor. To ne radi. Čekaj bi, što imam, primim platu, imam do 16. pare, nemam posle. Znaš, onda bi neki rekli, ja mogu da se usavršim, a drugi bi rekli, pa ovaj sistem možda se promeni. E, ti koji kažu, ovaj sistem možda se promeni, su opasni. I zato stadion od milijardu. Pa dobro, lebo je igara, samo prepisano u... Ne, ali ne ulazim na taj način. Ulazim ne ulazim u odnos sistema prema pojedincu. Ulazim u odnos, jer to ne možda menjamo. Ili se teško menja, napravno, rizično je. Ti koji ga promene nemaju benefit, jer ukrljaju se ovi. Kad je bila revolucija u Rumuniji, kada je... Znaš kako je to bilo? Pa nešto tog dana se Čušesku probudio ležerno i imao je neku pobunu koja je malo ugušena u Temišvaru i na trgu u Bukureštu da napravi sam sebi podršku. I izašao na trg, znaš, kupili 60-70.000 ljudi, rutinski, znaš, kao. Radilo je, uvek radići i sada. I neko prvi počne da zviždi. Pa prihvati masa. Izađe Elena Čaušesku da ih smiri, pa nju izvižde, pa ovaj nju skloni i zajebu. E, sutra nam se probudio mrtav. Tipovi koji su se našli tu, taj prvi, nisu ti koji su uzeli vlast, nego ljudi koji su otpadi iz Čaušeskovog sistema su se u hodu grupisali i napravili su strukturu. E sad, ključna je ta struktura. Kada su ti prevrati, ništa se ne dešava spontano. Uđe ekipa koja je postavljena kao klin, imaš prvi, drugi, treći nivo i ekipa sa jačom strukturom pobedi. Ovi su se u hodu pregrupisali, izvukli su Ilijeskog na površinu i on postade predsjednik. Nije pojedinac iz masa, aj svi da sednemo. Nije taj koji izviždao prvi. Da, nije oni koji su tukli, znaš, koji su napadali i nikad biti neće. Nego će ljudi koji su znaju kako funkcioniše sistem. Aparatčići. Ili što kažu Hrvati, uhljebi. I njima je lepo, znaš, oni sve znaju. I oni samo se uparkiraju na praznu poziciju. I oni su uvijek pol pozicija. Ne oni koji su gorivo za promene, nego ovi koji su znaju gde treba da stanu, odakle počinje trka. Eto, to je. I prvo neko vreme će pričati priče, mi ćemo, sve će biti u redu i ništa, nastavi sve isto, jer je jako, kako da kažem, mnogo lepo kad dođeš u razrađen sistem, znaš, imaš ovo što je pljesteš po dupe kad dođeš na posao, imaš ovde u fioci ti pare, ovde ti ministar vojske, znači, baje si be, lepo je. Ne možeš se suprotstaviti tome tako lako, ne možeš da downgradeš nešto što te ispunjava, znaš, teško je. Da, znaš, pre neki dan sam razmišljao, mi nikada ne pričamo o politici ovde, prvo zašto ja ne pratim i nisam uopšte kompetentan da pričam o tome, ne znam imena, ne znam ništa, saista. Pogotovo sad kad smo se ocelili, to je još gore. Međutim, razmišljao sam samo o politici kao nauci, jer politika se smatra naukom, tako, kad ideš na studiraš fakultet koji se zove političke nauke. Međutim, sve što ti vidiš po televiziji i tako dalje, to nema veze, nema n od nauke. Mislim, to je prosto neka šema. Ti si sad rekao struktura, mogli bismo razmatrati, ali mi je žao samo što je politika, verujem da je nastala iz dobre namere,
Verujem da je nastala iz potrebe da se neko društvo organizuje, da se to, naš političar znači sluga naroda, ali kod politika, ne pričamo o Srbiji, pričamo o politici u celom svetu, političari nemaju nikakve veze više sa tim slugama i taj osjećaj demokratije, socijalizma i ostalo, to i dalje funkcioniše. Mislim, to je, samo imamo druge nazive i naša tolerancija je otišla na većem nivou, znaš. Ali, nije tema. Kaži ti meni, koji su to bi limunada filmovi, kad si rekao limunada? Hollywood, šta? Na šta misliš? Po limunada bez šećera uglavnom. Znaš, imaju ljudi koji u glavi imaju iskopiran ceo sadržaj Netflixa, svega se sjeća. E, bio sam u zdravstvenom problemu jedno 5-6 dana sa onim virusom. Malo pre toga sam smršao, sam sad i dehidirao i danima pijem mnogo više vode nego što inače pijem i proveravam da nisam izbušen negde. Da ne. Samo ti sluši svoje telo i cep. Ma nije li dijabetes, suši mi se usta? Da. Ne, Bože, čuti. Kaži ti meni. Kao Piroćanac, izvinjam, sam kupio ovaj, ne znam, iPhone 9. Znaš ono, i u zadnjem džepu i s jednom krcu. Samo da kičma. iskopiran Netflix ceo ljudi. Pa ljudi, znaš, scrolluju društvene mreže, gledaju dva filma dnevno, tri, uvate celu seriju gledaju. Tako da, znaš, veoma često, umjesto da se bave nečim, ne veoma često, u ogromnoj većini slučajeva, rade potpuno beskorisne akcije. Gledam sad, dolazim iz Pančeva, i sad nije bilo tako, jedan deo grada je baš ušaran grafitima. Znači imaš ekipu dva, tri debila, koji je veoma hrabar u centru grada, šaraju sve živo, besomučno. To je rušilačka energija. Oni imaju bunt protiv ovog društva, ali da su počeli da troše energiju na nešto, mogli bi da kreiraju, a ne da oštećuju. U njihovom tom izvitoperenom svetu to je kreiranje, ali baš je ružno. Hoću samo te vratim na još jedno pitanje. Jel ti, koliko imaš vremena? Da si pogledao. Pa jesam, pogledao sam, imam vremena koliko hoćeš, nego sam gostovao malo čas kod Vanje Bulić, a zajebao sam se u putu ka Beogradu, sam pričao telefonom. Umorio si se. Da, i već mi je ono. Ok, ok. Ajde tebe da pitam, ti da si pričaš nešto, da napunimo emisiju. Ajde, kaži mi, samo jedna stvar me zanima, pa ću ti dati vremena da mi pitaš nešto ako ćeš. Kad si rekao da pratiš YouTube i sve to, kaži mi, jel imaš neke, čisto za kraj da napravimo, neke ljude koji tebe inspirišu, nazovi kako god hoćeš, negde gde bi uputio ljude koji sad slušaju neki kvalitetan sadržaj koji ti smatraš kvalitetnim? Pa gledam ovako, trenutno sam u tački života gde analiziram kako Sylvester Stallone u 76. godini u Tulsa King radi ono što radi, 76 godina ima, potpuno je zategnuš, čvrst, duboko glasa, muževan. I onda hoću da da saznam, saznao sam naravno, šta to rade hollywoodski glumci da nije samo fasada, nego da budu u punoj formi. I šta rade? Doći ću do tačke. To sam teo da ispričam, pa da ne pričam odavde, nego ću onda sam se gledao, čekaj me, što bi ja dozvolio sebi da mi degradira zdravlje iz godine u godinu, pomalo. I onda sam odlučio pre jedno mesec dana, da uradim reset, odnosno moja odluka je sledeća. Na moje usta ništa zašto ja znam da je nezdravo neće ući. Više, nikada. Nema alkohola, nema brzih šećera, nema one pohovane hrane gde se ono biljno ulje postane kancerogeno podgrevanje. I onda sam po fazama išao. Prvo je da prekinem sa lošim navikama. Pa onda da držim neko vreme tako. Pa da radim ono čega sam se od uvek pribojavao, a to je da radim detaljan sistematski pregled. Jer ja nemam knjižicu, nemam lekara, nemam terapiju, nemam tabletu. I odlično se osjećam. Veoma često tvoja vera da si dobro je dovoljno dobra da ti bude dobro, jer mi imamo, ne znam, koliko
ovih gena i nisu aktivirani svi sve vreme. U zavisnosti od naše percepcije života, šta mi vidimo, se pale i gase. A ako ti kažemo, slušaj, situacija je takva, još 7 dana života te ostati, ti umreš za 7 dana, jer počinje odjevna špica, organizam to tako tumači. I to nije neka pseudo nauka, to je tako, to priča i ova doktorka što je napisala knjigu Telomer, Elizabeth Blackburn, ona je 2009. dobila Nobelovu nagradu za Elizabeth Blackburn, 2009. Nobelovu nagradu za medicinu, i ona kaže da je genetika samo skica, koja je 10% slike na kojoj možeš 2000 crteža da nacrtaš. A ne crtaš lično ti, nego kako je tvoj mindsetting, kako ti, znaš, ako misliš da ćeš da umreš, ako misliš da će se desiti nešto loše, geni te isprate u tome. E sad, ja sam se bojao da odem, nađu, znaš, doktori se bave time, pogotovo što je bio išao na privatno, a oni, kao, mislim, kao ranjavi što su prodavali deci, evo ti prvi put da probaš, pa uđem u njihov ekosistem, sigurno ima 300 stvari koje ne valjaju. A možda imaš 500 godina. Ne ja, neko možda živi. Međutim, otiću to, jer mi je ideja da proverim da ne postoji neki ozbiljan tenjujući problem koji možda bude fatalan ili ne. Naprimer, kako stojim sa biomarkerima što se tiče srčanih oboljenja šloga, pa neki cancer. Znači, to je u drugoj fazi. Pa da, ako treba, da uradim sve odbrane koje postoje, ali prva odbrana je promjena u ishrani, jer, kaže neki doktor Gundry, on je kardiohirurg koji se bavi dijetetikom i kaže da biste ostali van mog stola, treba radite ovo, jer recimo, oni počne se baviti time, kad je neko gledao pacijenta, gde su svi parametri da će da šlogira, umra vrlo brzo, ovaj se prepao, tišao u crkvu, u crkvi mu promene iskreno, on se skine sa šećera i ne znam, za 45 dana nov čovjek, nema razloga za operaciju. A oni mi rekli, malo jače da te može operišiti, počeo se baviti time. Znači, 90% stvari može da se sanira kroz iskreno. Znači, prvo da saniram iskreno, pa da počnem da merim da nije nešto razjebano, pa da rešavam ako je razjebano. Jeste, nije. Onda počinjem sa tehničkim detaljima. Kolena su mi u problemu, da uradim pregled za kolena, da vidim koja je najoptimalna terapija, da uradim najoptimalnu terapiju ne u Nišu, ne u Beogradu, ne u Srbiji, na svetu. Odem na kliniku koja je najbolja za to. Bum. Onda ću da odem da skinem očnu dioptriju. Zašto? Mislim, skidaš, stavljaš naočare, brišeš. Što da radiš kod nas ili... Nađem da je najbolje. Ja mislim da kod nas dolaze dosta ljudi za to. Mislim da je jeftinije, a to je sada mašina. Ne znam, ješ ono lasersko skidenje? Ne, meni mora se za meni sočivo. Da se iseče laserski, da se usise, da se stavi novo. Je li ti strah da to radiš? Jeste. Ok, baš zvuči strašno. Pa, nemam izbora. Ova, mala verovatnoća, kaže, posle možda samo naočarama da rešavaš. To je... Znači ću bukvalno da prođem kroz sve, jer ideja mi je da budem 85, ne da budem zdedan, nego ono, da si budem vitalan. Ja sam za, recimo, 20 dana smršao 11, sad već 12 kilograma. Samo zato što sam prestao da pijem pivo. Jer ja sam svima pričam kao prvu polovinu života trošimo zdravlje, posle štedimo, a ja sam bio taj koji teram i dalje. Jer, kako ti kažem, mogu da nađem milijardu opravdanja, ali volao sam da pijem pivo. Onda sam mi dao rekao, čekaj be, baš mi, znaš, jedini razlog što sam bucko je što pijem pivo. Nema, znaš, ja okej se hranim. Ja ne volim to, ne jedem hleb, testa. Znači, ali popijem 4-5 piva. Rekao, stop, nema to, gotovo. I odmah sam splasnuo. Znači, baš sam 11-12 kila. Sa 139 na 127. I teram. Pa onda dalje ću da radim hormonski panel. Da vidim kako stojimo sa hormonima.
Jer na zapadu se rutinski daje zamenska terapija za muški polni hormon. Kad pređe 40 godina, umjesto ti je nivo ovdje, on počinje da pada i ti uzimaš sa godinama sve veću razliku. Kaže, pa da, onda celog života moraš. Pa naravno, lakše mi je da mi bude dobro sa ovim terapijom, nego da budem ono, u opadanju. Znači, bez pardona, ona testosteronska terapija, pa ću budem hormon rasta i pogledat ću ovaj, u Panami se radi terapija matičnim ćelijama. Matične ćelije su kad se spoja jajna ćelija i spermatozoid, to je matična ćelija, pa se malo razmnože, pa se one specijalizuju za ovo, za ono. I kad si beba, imaš svaka hiljadita ti je matična, a u mojim godinama svaka milionita. Šta to znači? To znači, da, odnosno čemu služe? One služe za reparaciju. Matična ćelija dolazi kod problematična i na dva načina. Jedan je da prelazi preko tog mesta i to mesto se izleči ili da svoju mitohondriju, mitohondrija je termoelektrana, fabrika, da, energija, da, da. Iz nečega proizvodi energiju. I ima dosta tih stvari po internetu koje još nije prihvatila savremena medicina, jer mora prođi kroz procedure, neki ljudi će da izgube biznis. Ove, i hoću, znaš, bavim se time, znaš, baš se detaljno bavim time i hoću u ovoj godini da uradim taj switch. Generalka, znači. Tako je. Tako je. Mislim, da vidim bre šta rade ove žene sa tim tretmanima za lice, ono, ne mogu baš da orosim, ali neće mi biti sramotno, znaš, ono ima ono, ne znam, kreme za ovo, za ono, jer što bi se ponašao prema svom telu kao da je tuđe, mislim, kako se ponašamo prema kolima, znaš, ja perem kola svaki drugi treći dan, mislim, ima ono ulje, znam šta kako, a ja dozvolim sebi da se zapustim. No mas. Znači, manjana je novi dan, dobro. A kaži ti meni koje još stvari gledaš na YouTube-u, šta bi rekao, osim Sylvester Stallonea. Ne, nisam, gledam Hubermana, aha, to je Huberman Lab, Peter Attia, to je stručnjak za dugovečnost i gledam Joe Rogana, pa ajde gledam onoga, volim Jordana Petersona da gledam, to i gledam istorijski kanal. Ima neki istorijski podcast, Lex Freeman ga često spominje, mislim da ga je intervjuisao, poslaću ti to kad budem. Ima odličan, ali meni jako ne znam naziv. Novosadski kulturni centar. A, to je naš. Oni drže tribine i ima par tih tipova koji razvaljuju kako pričaju. Znači ono. O istoriji? Da, samo sednem i samo je lepo. Mm. Ja to mnogo volim. Eto, to je Novosadski kulturni centar. Onda ima sad, ja sam sad tanak sa mene to u tabovima. Ne, okej, okay, ovo je sasvim dovoljna informacija za nekoga ko želi dalje da traži. Što se tiče biznisa, volim da gledam Aleksa Hormozija, što se primetilo možda. Da, definitivno. Vrlo slično. U narativu njega gotivim i šta tu ima još? Odgledam se recimo isto kao kurs u ranoj fazi. Masterclass? Ili, da, da, ja sam isto sve njegove to pogledao. To je, za mene recimo to bilo za blogovanje, kako istražuješ teme i tako da, ja sam samo to primenio za podcast za istraživanje tema. Vrlo, vrlo praktično. Pa u smislu da kad postavljaš recimo da ljudi ne googlaju, ti sad ćeš napišiti neki blog, znaš, to mora da ima neku strukturu, da sadrži pitanje koje se stvarno googla, a da ne bude sad meni šta je bilo simpatično da kažem, tako recimo za podcaste, za moje naslove, idem nešto što će neko kako se probudim odmoren. A u smislu da bude tehnički, search, tako optimist. Je, da, te stvari i tako dalje, to je stvarno bilo jako korisno. Njihov masterclass je ono, fantastičan, fantastičan. Gde ljudi da te pronađu, mislim, to je sada, ali ovaj, imaš neki sajt nešto, isto što bismo mogli da ostavimo link? Sve nalaze na prvo kucanje Milan Strongman. Okay. Sve izađe. Sajt je milanstrongman.com. Uglavnom komuniciram
kroz Instagram i kroz moju Strongman ovaj metod aplikaciju. Znači, iznenadiće se i ovaj, kad ukucaš sa svih strana sve. Dobro, znači ima i linkovi to. Puštam te samo zato što si gledao na sat, ali sam planirao da mi ovo bude najduži podcast. Teo sam da uđem u 6 sati, ali ostavit ću to za sledeći put. Pa pusti na slow motion. Pazi, izašao sam iz viroze. Ovo mi je prvi dan da se nisam zabrinuo da sam prdnuo ili da sam promenio ime u Strongman Seronja. To je prvi dan, bukvalno. I ne mogu. Dosta, ne, pušnite. Hvala ti. Jer imaš što ćeš da dodaš? Odlični ste. Ti je bilo prijatno? Jeste. To je najbitnije. To je najbitnije. Sve super. Sve po pesu. Hvala ti puno. Drago mi da smo se upoznali. Inače. Ej, meni. Ja se isto ponašam kao da se znamo. Mislim. Da. Gledam te. Hvala svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da se podržite jeste se prijaviti na YouTube kanal. Drugi najbolji način jesu PayPal, jednokratne donacije Patreon. I u opisu možete da vidite linkove ka našim sponsorima i da ostvarite 10% popusta uz kod KOSOK. Vidimo se sledeći put.